Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Ovo su dve stvari koje treba da zaboravite i dve koje da zapamtite ukoliko želite da napredujete na duhovnom putu. Ukoliko želite da napredujete na svom duhovnom putu, potrebno je da zaboravite sljedeće dve stvari. Prva stvar, sve loše što vam je iko ikada uradio, u zavisnosti od toga koliko smo voljni da oprostimo, u toj meri Bog će da oprosti nama. Oprost je velika vrlina. Druga stvar, treba zaboraviti i svo dobro što smo ikada ikome učinili. Ako se neprestano podsjećamo na svoja dobra dela, postajemo ponosni i onda to sve pokvari. Trebalo bi da se smatramo instrumentom koji samo prenosi na ono što Bog želi da kroz nas prenese. Na kraju, Bog je taj koji čini sve. Sa druge strane, ovo su stvari dve koje je potrebno zapamtiti. Prva stvar, smrt može da dođe u bilo kom trenutku, bilo da smo beznačajni, mali mrav koji samo trči po podu ili budući predsjednik. Smrt je neizbežna, a često dolazi i nenajavljeno. I ovo treba zapamtiti. Budući da smrt može da dođe u bilo kojem trenutku, uvek treba da se sećamo Božijeg svetog imena, jer se kroz njega večno otkriva sva njegova milost. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.